Dobar dan svima. Za razliku od Johana koji je krenuo sa švedskim pa završio na engleskom, ja ću krenuti sa srpskim i završiti sa srpskim. Danas bih htio da kažem nekoliko reči o TNSEC-u generalno i o nekim planovima vezanim za implementaciju TNSEC-a u Srbiji. Mnogo se pričalo i radilo se nešto ne onoliko koliko smo planirali. Pre svega bih hteo da skrenem pažnju na to koliko je DNS kao servis važan. Malo pre smo Johana čuli da je Anycast postao skoro standard i to je nešto što svi ozbiljni provajderi DNS usluga rade bilo sami ili da kupuju od nekog. U svakom slučaju, DNS je jedan od osnovnih servisa na internetu uz routing najvažniji i praktično predstavlja jednu tačku gde ukoliko mogu da preuzmem kontrolu vašeg DNS servera, ja mogu da kontrolišem vaše prisustvo na internetu. Jedan detalj me iznenadio, ja nisam znao to, poslednji put sam tu informaciju imao negdje 2013. ili 2012. Tada je bilo manje od 10% transakcija na internetu i manje od 10% kompletne trgovine svetske bilo na internetu. Međutim, 2016. godine smo prešli tu polovinu i 51% svih transakcija rađeno je online. Mi svakodnevno posećujemo online banking sajtove, vršimo neke transakcije bez obzira da li radimo prenos ili transfer sa našeg debitnog računa na kreditne kartice ili plaćamo online neke usluge. I u svakom slučaju mi u svakoj takvoj transakciji koristimo DNS sistem koji je praktično ta osnova da mi odlazimo na one lokacije gde smo i naumili da idemo. Da li zaista možemo da verujemo DNS-u? DNS je napravljen zbog nekih lepih stvari, znači da bude pouzdan, da nam daje informaciju koju smo tražili. Ali DNS ima i neke slabosti, a to je da veruje svakom odgovoru, tako je napravljen. Tako da je DNS onako kako je zamišljen, kada je bio pravljen, morao da doživi neku transformaciju. DNS sistem je napravljen početkom 80. godina i u tom trenutku to je bila nagomila nekih računara koju su upotrebljavali uglavnom istraživači iz ARPANET-a i nekoliko univerziteta i oni su uglavnom poznavali i to je, ja znam ko je na toj mašini, međutim vremenom je to toliko naraslo, a to je recimo stotinjak ili par stotina računara, da više nisu mogli da pamte IP adrese tih računara i onda su morali da smisle DNS sistem koji će prevoditi naziv mašine koji je bio, bez obzira da li je koristio naziv koji je vezan za servis koji je pružao ili za administratora koji je upravljao tim računarom, ali napravljen je DNS servis koji je trebalo da prevodi te nazive računara u IP adrese, koja je mnogo teže pamtiti. U tom trenutku niko nije mislio, to je jednostavno bio telefonski imenik. Znamo da se i sad stvari menjaju sa privatnošću ličnih podataka i ostalo. U to vreme niko nije razmišljao o tome i umeđu vremenu dobili smo hiljade, pa stotine hiljada, pa milijone, pa milijarde
korisnika i računara, od kojih nisu svi dobronamerni, koji traže neki način da zloupotrebe DNS sistem. Imamo, ja sam ovde pobrojao neke najčešće i najkritičnije, a to su man-in-the-middle, cache poisoning, malware, koji može da promeni DNS server na vašim računarima, mislim, server koji vi koristite za razrešavanje DNS upita, ili jednostavno promeni host file i da vas na taj način navede da odete na lokaciju na koju ne želite. A takođe, DNS serveri su osetljivi na DDoS napade, a često se i sami koriste za vršenje DDoS i reflektovanih DDoS napada na druge sisteme. Jedni od najvećih napada u istoriji interneta su baš izvršeni upotrebom DNS sistema. Ja ne znam koliko treba da pričam, DNS je hijerarhijski sistem, na vrhu imamo root zonu, zatim imamo TLD zone, ispod toga imamo zone drugog nivoa, trećeg nivoa i tako dalje. I praktično upiti idu tako što korisnik postavi upit svom resolveru, resolver pita, ukoliko nema u svojoj memoriji zapamćeno to mapiranje između naziva i IP adrese, on će prvo pitati root server. Root server naravno ima podatke o zoni ispod sebe, to su TLD zone. Zatim će resolver pitati TLD zonu, dobit će odgovor za domene koji su u okviru te TLD zone i zatim će pitati autoritativni server za taj domen i dobiti željeni odgovor, jer će morati da ide na niži hijerarhijski nivo. Znači, šta se dešava, da li može odgovor da bude ovakav? Ovde u dnu imamo pravu IP adresu RNICRS web sajta. Međutim, moguće je da vaš resolver bude zatrovan ili da imamo man-in-the-middle napad gde napadač jednostavno pokušava da preseče komunikaciju sa vašim resolverom i da pre resolvera praktično daje informaciju o pogrešnu informaciju o servisu koji ste tražili na internetu. Ovo je još interesantni primer, a to je cache poisoning napad i zahvaljujući Kaminskom mnogo se pričalo o tome, ali ono što je interesantno to je da za izvođenje ovog napada nisu potrebni velike resursi. Znači, to može da bude običan računar i možete na grafikonu da vidite da ukoliko praktično se izvodi tako što se u isto vreme ka resolveru šalje veliki broj upita i veliki broj istih odgovora na te upite. I dokazano je da sa nekih 300 upita i odgovora u sekundi, što nije veliki broj, verovatno će da ćete uspjeti je 50%, a ukoliko dođete do 700, to je 700 upita i odgovora u sekundi, to je već verovatno će skoro 100%. Zbog ovih slabosti pre svega je napravljena ekstenzija za i proširenje za DNS sisteme i praktično je DNSSEC nešto što omogućava zaštitu podataka i autentikaciju odgovora koje dobijate. DNS praktično omogućava da internet postane mnogo bezbednije okruženje nego što je sada. Znači, DNSSEC obezbeđuje autentičnost podataka. Možemo da budemo sigurni da smo DNS odgovor dobili od servera koji je autoritativan za domen ili za zonu za koju je upit poslat.
obezbeđuje integritet podataka, znači da podatak nije menjan u toku prenosa ili na nekom drugom mestu, i autentičnost nepostojanja. Znači, kada dobijete odgovor da taj domen ne postoji, dobit ćete i potpis, digitalni potpis uz to, tako da možete biti sigurni. Međutim, da sve ovo radi, rezolveri moraju da budu tako podešeni da rade validaciju DNS-ek upita. I imam jednu molbu, a to je uključite DNS-ek validaciju ukoliko niste. Vidjet ćemo na kraju prezentacije, mi nismo tako loši što se toga tiče. Kako DNS-ek u stvari funkcioniše? Ovo je kratka prezentacija i ja zaista ne bih da ulazim duboko, jer ne može za kratko vreme da se objasni, ali u svakom slučaju koristite se dva para ključeva, to su privatni i javni ključ za potpisivanje ključeva i koristi se privatni i javni ključ za potpisivanje zone. I praktično se najpre kreira ključ za potpisivanje ključeva zatim se kreira ključ za potpisivanje zone. Ključem za potpisivanje ključeva, privatnim ključem, se potpisuje DNS-ki. To je novi record type u DNS-u. Privatni ključ za potpisivanje ključeva se čuva ili u HSN, to je hardware security modulima, ili na nekom sigurnom mestu, a njegov javni deo se u obliku DNS-ki objavljuje u zoni. Takođe se javni zonski ključ za potpisivanje zona objavljuju u DNS zoni. I zatim se zona potpisuje, kreiraju se novi rekord setovi, jedan od njih je i RRSIG, to je u stvari potpis istog tipa podataka koji se nalaze u toj zoni, i kreira se još jedan hash digest koji se zatim stavlja u roditeljsku zonu, to je zona ispod nivoa koji se potpisuje, i on obezbeđuje praktično da se uspostavi lanac poverenja. Ako pogledate ovu sliku, vidjet ćete da mi krećemo od root servera i ti root serveri praktično nemaju hijerarhijski nivo iznad. I imali smo skoro situaciju da je kod root servera bilo potrebno zameniti, to jest 2010. je potpisana root zona i sad je došlo vreme da se zameni ključ za potpisivanje ključeva. I praktično taj ključ, svi oni rezolveri koji rade validaciju morali su da preuzmu i stari i novi ključ. Međutim, ICANN je radio merenje i utvrdio je da određeni deo tih korisnika, tj. Vlasnika, operatera koji imaju rezolvere koji rade validaciju, nije preuzeo novi ključ, i oni su videli opasnost da veliki broj korisnika može da ostane bez DNS servisa, tako da su odlučili da se umesto 11. oktobra to desi najverovatnije u drugom kvartalu sledeće godine, ali to ćemo videti. Znači, kada se postavi upit, videli smo kako upiti idu, kada rezolver pita root server, dobit će odgovor i zajedno sa odgovorom će dobiti i DS record, to je delegation signer, koji kaže da je ta zona potpisana, i onda će rezolver pitati niži hijerarhijski nivo, proveriti kredencijale tog nižeg hijerarhijskog nivoa, to jest upoređivaće RR setove, RR SIG, i napraviti hash koji će na kraju uporediti sa DS rekordom iz roditeljske zone. Nije to toliko komplikovano, nije ni teško, međutim, zaista kratko vreme i nema potrebe da se to u ovom trenutku razume.
Da vidimo šta se dešava sa DNSEC-om posle 15 godina od kada su RFC-ovi napravili. Vidimo da je skoro 80% TLD zona potpisano, ali da je broj potpisanih domena veoma mali i u proseku je to nekih 15%. Takođe, veoma je mali procenat rezolvera koji rade verifikaciju i potvrđuju da li su zone koje su potpisane u stvari validne domeni i odgovori koji se dobijaju od autoritativnih servera u stvari validni ili nisu. Šta se dešava sa Srbijom? Ja sam, kad sam video ovo pre nekoliko godina, sam video prezentaciju gde na RAIP-u bila ta prezentacija na kojoj su prikazivali koliko i kako se rangiraju zemlje koje rade DNSSEC validaciju. I ja sam očekivao da se Srbija naravno neće nalaziti u samom vrhu i jedino sam se nadao da nećemo biti ni na dnu. Ono što mi je iznenadilo to je da je jedan srpski provider bio jedini koji u tom trenutku na svim DNS serverima koji je upotrebljavao imao uključenu validaciju i sve DNS upite validirao. To je bilo 2013. Danas ima nekoliko takvih provajdera, a ovde možete vidjeti, meni sitno da gledam sa ekrana, znači mi smo na trećem mestu u Južnoj Evropi i jedino su Portugalci i Slovenija, stići ćemo vas, jedino su Portugalija i Slovenija ispred nas, tako da se dosta dobro kotiramo ispred Italijana, ispred Španaca i ispred mnogih drugih zemalja za koje sam očekivao da to rade mnogo duže i mnogo više. Šta se dešava u Ranicu? Mi smo još krajem 2012. godine postavili neko prvo okruženje za testiranje i testirali smo DNSSEC i potpisivanje naše TLD zone i onih zona kojima upravlja Ranic. Međutim, u tom trenutku je odlučeno da nećemo ići sa potpisivanjem zona, a onda smo malo radili neke druge stvari i to je ostalo po strani i konačno smo odlučili da ove godine uradimo. U avgustu smo postavili mnogo ozbiljnije test okruženje. Završili smo testove, ostalo vam još samo da probamo neke kartice, kriptokartice, ovu ili onu vrstu, ali uglavnom zone potpisujemo i sredinom decembra ćemo spremiti i kompletnu dokumentaciju, prateću dokumentaciju vezanu za DNSSEC i očekujem da ćemo početkom januara potpisati TLD zone. Sljedeći korak je da najprej mi potpišemo zone drugog nivoa kojima mi upravljamo, da unapredimo aplikaciju za registraciju naziva domena i da onda omogućimo i našim registrarima, ovlašćenim registrima i DNS operatorima u Srbiji da i oni mogu da potpisuju zone kojima oni upravljaju. Ranic planira da organizuje radionicu na kojoj će biti reči o tome na koji način se DNSSEC implementira, pripremit ćemo dokumentaciju, eventualno ćemo pripremiti i virtualno okruženje koje će svi zainteresovani moći da preuzmu za testiranje i za implementaciju DNSSEC-a u njihovim sistemima. Eto, otprilike to je, jel ima pitanja? Dobro, hvala vam.